ali ovdje sad nemaš ošta da živiš, moraš ovdje, znaš. Neuslovno, nemaš kupatila, nemaš, znaš. Kupatila nema gore. Nema. To na starinski način idete u WC i sve te stvari. To dole, baš ovo. Poljski WC. Baš poljski WC. Sam ima banjica, vjerovatno da se možete, da se možete kupati. Ali na loncu. Na lonac, šporiti lone. Nelepši magarče dok trava ne ozeleni, veli naš današnji sagovornik. Mnogi odu, ali poneko se i na selo vrati, jer ne želi biti ničiji sluga u ova teška vremena. Oštar i čist romanijski zrak, nevjerojatno pitka voda, divni pejzaži, osim dobrog zdravlja i nisu atraktivni za neki kvalitetni život. Pošto je zdravlje najvažnije u životu, sve nekako gubi svoj smisao normalnog življenja. On je vuk samotnjak koji živi u staroj, trošnoj kući, tražeći utjehu u druženju njih nekolicine koji tu žive, pored vode koje ima u izobilju. Ima i mlijeka kojeg nema ko piti, a pogotovo otkupiti. A vi se zovete? Milomir Borovče. Ja sam ti vuk samotnjak. Vuk samotnjak. Samotnjak. Znaš šta je vuk samotnjak? Znam. Od 97. godine. Ja. I šta je bilo sa gospođom? Razvezali se, jel? Pa dobro, sad, takve su okolnosti, nismo našli zajedničku riječ ili jezik. Je li žena htjela da ide u grad? Ne, ona je Sarajka, iz Sarajeva, iz Salpaša. Aha. I ona je htjela, dolazila, ali sve su okolnosti, drugi, znaš, malo prisluškivala majku, malo ono, znaš, sve to, malo iskrice onda, malo onda, to tako dođe. Ali uglavnom imam unučad, imam, čerka mi se udala i tako. I gdje je ona sad? Pa ona je više rad, dolje udala se za Peckoze i dolje živi, imaju, dobro se našla i tako. Jojo. A ja sam... I vidim, imate motokultivator. A nije, imam ja traktor. Traktor? Je li ovo onaj mini traktor? Nije mini, Toma Vinković. Toma Vinković. Mini je motokultivator. Onaj mali traktor, Sa jednim klipom, ovo je malo veći. Ja. Evo smiriše se izgleda kad su skontali da mi razgovaramo. Ne, one su dobre i one znaju ovo. I ovdje ste počeli neki objekat? Pa ovdje sam počeo pa mi obećali iz opštine i nikad ništa. Nisu mi, nema sredstava, nema šutle, imamo novčica i tako, devera, imam dvije krave dolje. Šta ćeš morati? Sve radite sami. Sve sam radim, pomalo i tako, eto, pripremio ovdje. Koliko imate ovaca? Pa ima, eno vidiš, ovac imam dolje, ojenjeni guštali nešta i dolje. Početa ta kućica? Ma meno vidiš, evo ovdje vidiš. To je kad je poplave one bile... Mogu ja ući, mogu. Možu vidjeti ko ni suke, ni... Evo vidim. To sam počeo praviti, pa mi nisu... Evo već smo napukli temelj. Pa sad ti pričam, kad su one poplave bile. I ovdje je izvor, eno vidiš samo ona rupa. Da. To je od ozgodne klejurno i to je diglo sve ovo i to je puklo. Ali da je bio onaj armature, vidiš ko se gore onaj... Nisam ja tu bio kad smo je pravili, znaš. I nisu ubacali tu armaturu i... Evo imao, sve, eno je ostalo. I da su ubacili ovdje, ništa ovo ne puklo, znaš. A sad moram sve to izbušiti, pa povezati, pa opet pojačati, znaš. Jedan svoj, da pojačam. A to nešto... A znači, živite ovo od stara kuća? A to je trošna, evo da vidim. Je li to bila porodična kuća nekada? Je, tu je bilo... Tu je bilo, ja mislim, jedna... Koliko vas je bilo? Jedna 15 čeljada. 15? Pa koliko je to otac imao djece? Pa imao je nas troje, ali bilo je tu i više. Bio mi stric, popola, znaš pa to je sve. Zese. Je li gotovo keške? Kako ste dobro? To mi je, zna, je došao Neša? Jeste. A došao? Pa ja, brazer mi slobodno nije ću tebi.
Evo imali blokove, trunem to sve, ali ne možeš, sad će od bloka kad ti mora sve uložiti, skup materijal, skupa sve i ovaj, ne moraš. Blokovi tu, ali se ne zida. Ne zida, evo je ono, sam isto razvali, vidiš kako je to, a to mi je velika kuća za mene, znaš. Sad htio ja to da adaptiram, da uzmem siropol, da ovaj to... Da malo renovirate. Da izgleda. I to, isto je meni ono poplava, ono sam razvalio. To sve kad je vozgo jurno, to je sve otpao dolje, da ti vidiš, ne znam jesi ulazio. Nisi ulazio, ja čuo mene, ulazio je komisija ovakav, komisija? Dolazio, ja. Ali nikad ništa. Nikad ništa. Evo, a ništa, evo da i ne animiramo malo da... Da vam trebaju pomoć. Ma kako ne treba pomoć? Pa kažem ti, nigdje ne radim, ništa. Ja. Evo, nemate nikakva primanja? Nikakvog, ja znači, primanja. Znači ovo što vi saletite... Evo što sam... ovo saletim s svojim ručicama, to mi je sve. Ali ne moreš stigni, ne more kuja zeca da stigni, znaš. Neka skupi se para, nemaš kad, odu na drugu stranu i sve to tako, ovaj ma, nema. Znaš. Ovo već se počela... Ma nema. Malta... Ali ovo je dobra kuća, ovo sve od kamena napravljeno. Ovo je kamen kuća. Ovaj gornji dio, jel? Evo i ovo, vidiš sve to. Samo onaj gornji dio gdje... Samo onaj gdje... dio i htio ja to da skinem drvo. Drvo, znaš, i da to poveže, ali golemom, znaš, golemom. Pa zato sam ono manje htio ovaj, da napravi, vidiš ti kako... To sve se moglo, to žid... 60. Moglo bi se ovo pravo dobro renovirati, ova kuća bila bolja ovo nego ovo što si počinio. Ovo bi bilo bolje nego ono, znaš. Ali treba se sala, otkoj. Ma ja. Otkoj, ne moraš. Pa možete li što prodati od ovih ovaca? Pa moraš i prodati, a treba ti dan komad vidiš skupoće. Moraš raditi, moraš živjeti. Moraš živjeti. Evo imaš i ovaj traktor. Nije ovo moj, ovo mi od kolege tu kamen. A kamen? Dovlači neki pa ostavio. Rade nešto. Ja, ostavio da ga ne tjera gore. Evo stari drvnjak. Evo vidiš. Tako, unutra, ja. Unutra i... Tu cijepaš, jel tako? Ja, eto vidiš, i ovo me propalo. Jel kod tebe kumene, kod je da kaže, ja neću ništa, kaže da iscijepam, kaže. Ja to malo, pomalo. Svako jutro? Samo ubaš i ovako, vidiš. Svako jutro kao fizkultura? Jes. I ja, kad god u kuću, ja to malo nacijepam, koliko more biti za konaka, nacijepam i... I kako se ta jedan dan, evo, ovaj, odigrava u toku čita, svaki dan... Faktički isto, jel? U mene je šablonski posao. Šablonski. Eto, znaš šta je šablonski? Poznam. Svaki dan isto, znaš. Osim kad imaš neki... Moraš ovcama, moraš ovo, moraš ovo. Ustaneš, popiješ kafu, u stvari naložim prvo vacu, popijem kafu. Pa evo vidim, ima komšija neki. Gdje? Ovo, jesu komšije iz ovog sela. Ne, ovo... Pa ima nas, znaš koliko nas ima? Eto tu ovaj brazer mi. Ima vamo jedan rođak i gore rođak. To je na... Četiri kuće. Ja, a ima ih što sad pravi, tamo jedna nova, doljam nova, onda ova, vidje se ovdje. Pa da li će se vraćati onako, samo to popravljaju, šta ja znam. Ja. Ne a no, imate izvor ovdje neki vode, šta je? A imam ja tu vod, pa tu je ta živac, pa se on razlije. Razlije. Vjerovatno kad dođe previše vode na juri, onda, ja, onda ispadne tu. Onda mi I kud baš na tim temeljima? Eto, ondje je izviralo... I diglo mi one temelje i ono je udarilo ovu kuću. To je, da ti vidiš vamo, to je sve odozgo, ovaj, ma tu je, tu ima i onaj plafon, sve odozgo kako je udarila, ona je išla i na plafon i sve mi opalo, ovaj. Jo. To je živ, dobar, ali sveva tu je... I tu je magaza. Ma ovo smo mi neka življeli. Evo. Živjeli u ja. Donji to je ono, prati. Ja. To je umaltano bilo, vidiš, to je umaltano bilo, vidiš? Da. To je umaltano, tu je, popola je to pregrađeno, vamo mi sriz bio, mi smo tamo. I to je tako bilo, a ovdje, vidiš, to je sve opalo. Pa zašto su ljudi odlučivali da recimo, evo pogledaj. Evo, vidiš. Na gredu, kamen. Kamen. I ono a ne, ovo je nadvratnjak. Evo je nadvratnjak. A nadvratnjak, da, pa ono je nastavlja ovdje dalje. Ovdje kamen, do ovdje, znaš. I ovo je stavljeno na kamen da bi dalje zidalo se, znaš. Ja. Nije bilo armature o, prije. Nije betona da. Bilo, nije ničega. I to bi, ali dobro, to bi se sve moglo, ovaj, znaš, izlije se beton i se to samo... Pa ova kuća je... Ona je... Ona je ko nacionalno blago. Jes.
U bukvalnom smislu. Jeste. Pa šta je ona odgojila ljudi? Pa kažem... I koliko im se rodilo ovde? Ma koliko, pa vamo... Petero djece nekad bilo, ma bilo je to, ovdje familija nekad jedna bila i to je bila još nekad stara kuća, yeah. Još starija od ove, pa je ona razvaljena pa je napravljena ova, da. To je, ma kaki, to je bila nekad kuća u ona doba, to je savremena kuća bila, ali mislim se to utjecaj vremena i sve, ma i ovi orasi, najviše meni ovi, orah je posadik, pa ovaj, vlagu me stvaraju i onda nema... Pa i žile su opasne za kuću. Ma dobro, ali ovo je zemlja, ovo je kuća od kamena, ne može njoj ništa. Evo, pogledajte, evo, pogledaj. Evo njoj zida, vidiš? Isto kako kod nas gori. Evo, znači to je otprilike više od 60 centa, ne znam... Tako. Ali se kumom radilo. Ma nije kum, to je zemlja bila neka, vidiš, tu je ta zemlja. I opet stoji. Jo, opet ona soja, vidiš si kamena. Eno, izlio si ono beton, ovaj, izlio si puklo, i pukla. Ja, a evo ga koliko godina, gledaj kamena, gledaj. Jest. Gledaj, to je sve zidano. Tu. Ja. Evo ovdje je dolje tor bio, evo ovdje, na onim parmacima bilo zagrađeno. A zbog čega armaturom? Pa životinja, zvjerinje. Aha, vukovi. Je li ima vukovi? Ma upadalo ovdje, mene satralo ne znam nikoliko puta. I najposlije ovu i natkrio i kidam to i onaj... Tu im polažem, znaš, noć. Ovdje zatvaram i ovaj, eto, to da mi ne upade. Tu su, a zimi, baš kad je zima opasna, gdje onda pa dobro, zimi, imate štalu dolje. Ja odoljam ovaj, zatvaram. Ovo su sve drvene štale, jesu to sve ostale od roditelja i kad ste vi to radili? Starinske štale i tako, sve to. Ja sam došao, kažem vam, radio gore, znaš, imam na kuću. Gore, ma nije to kuća, to je podijeljeno, nama otac napravio, pa gore imam ja svoje ise, ima burazak, svoje sestra, svoje, znaš, ja, tako. Logično, da. Pa to gore imam i gore sam radio, ali ovdje sad nemaš ošta da živiš, moraš ovdje, znaš. Neuslovno, nemaš kupatila, nemaš, znaš. Kupatila nema gore? Nema. To na starinski način idete u WC i sve te stvari? Evo. Ja, to dole, baš ovo... Poljski veci, baš sve poljski ono po starinski, sve. Sam ima banjica, vjerovatno da se možete, da se možete kupati. Ja. Ali na loncu. Na lonac, šporiti lone. Ja sam i bio u ratu i borac, fol borac, etko i kod vas. To, ovaj. Da, jasno. Borci imaju, imam ja taj dodatak, znaš, borački. A to je 70 maraka, šta će ti od 70 maraka, ništa. Ništa. 5 maraka litar ulje, više. Eto, mogu znači 12 litara ulje. Ja. 12. Zato što se borili. Što sam se borili. Yes. I ovaj, da ti kažem, eto, jedan borac. E tako, nisam ja to sam. Ima i hiljadu ovakvih. I gori ih negi ja, znaš. Tako. Nema ovce, nema, bar ja imam u novcu, pa prodam taj dinar, kupim sebi. Jasno, ja, imate stoku. Yes. Može se to, evo, rekao ste da imate dvije krave. Ja imam dvije krave. I možete plasirati to mlijeko? Možete ništa nema, to? Nema, mi smo to... Koliko je ovo da je udaljeno? Pa evo, od Knežene je par... Nema asfalta, u gori je znadane kuće, ti su ovim putem došli. Jest. Tipični seljački život, znaš. Ja. I to na starinski način. Na starinski način. Na onaj baš starinski način. Eto kako... Evako u mene djed držao, kažem vam, imao tu banjicu i sve to. Ja. Ovaj, imao tako štale, ovce, krave i živio. Pa šta ću opet sam možda začistiti nego onaj što ima i kupatilo i onaj, i sve živo. Pazim sva. Tako je. Ali, najbitnije je biti čist dušom. Ja. A sve ostalo je, upravo, ja. Sve ostalo je manje kažem, više. Kažem, eto, vidiš ti, i to meni nisam ja to tražio mnogo, eto, da počnem nešto, da imaš uslovno, da imaš, Ma je. Vidiš, evo imam ove dvije krave, vidiš. Ovo je malo urljivo, ali neće. Ono. Jako lijepe krave. Ma dobre krave imam, fine krave. Ova, evo, tamo. I sve muzete sa vami. Ma ja, sad su one, ovaj, hoće da se tele, one sad... Ali inače muzete. Ja. Sve i ručno muzete. Ručno muzeš. I šta uradite sa tim mlijekom? Sam čuva se da te ne udari. Malo je ova vrši, vajki slobno, ovo nam tamo nije.
I šta uradite sa mlijekom? Pa eto tako, ma ja to dajem ovaj jančićima i... Ovo su odvojene sa... Sa jagnjadima. Sa jagnjadima, ja. Ja, one su, vidiš vam... I šta dijeliš, ti piješ i dijeliš... Gore, ovaj... Neka. Ovo je paučine, vidiš. Nema veze, ovaj, kako se zove, logično je. Paučina je uvijek bila uštala. Ma ja, kaže, paučine zima, tu i neće ni životinja, neće ništa. Jako je bravo. Ja. Pa je li nekada bio otkup ovdje mlijeka? Nikad neće da dođu, jer tu mene buraze. Ima sad 7 krava, eto ja imam 2, a mi rođak ima 7. I oni bi imali koristi dolaz, ali neće niko, kaže, nemamo mi rajšta, nemamo, sam prospaj, šuti. Kako? Neće da opština povede računa onama da nam da taj laptofriz ili nešta, svako treći bar dan ili da... Čeja, da neku stancu naprave pa da... Je, da dolaze oni, svako treći dan imaš laptofriz, ubaciš da pokvari se, ali ne date niko, neće, ne vidite niko, eto, vjeruješ ti. Sve što možete sami, to je to. Samo što moreš sam i to radi. Da radim. Prodaš koje jagnje, ovcu i tako. Ma ovcu i ne prodaje. Idu u bar za prvi maj. Hoće li sad za prvi maj ići? Pa ne, ako bude narod imao para, znaš. A vidiš ti sve to. Poskupljala je ovca? Pa je poskupljala, ono što kažu, bori se čovjek onaj. Ja. Da, uglavnom, da nije ja vidim čim imate veliko stoke vrijednosti. Pa sve ja to sam. A sam? Sve ja to sam radim. Pa ne znam ovaj kad se zove. A koliko imate vi godine? Ja imam 63 godine. 63 godine. Sad bi trebalo biti penzioner. Pa davno bi ja izašao penziju da mi je firma radila. Ali eto, nije svoj mojom krivicom, nije ništa. Pa naravno, desilo je... se ove nesretne 90. godine i sve se poremetilo. Ma ne, mi smo posle rata radili. Posle rata mi smo radili. I to se rasformira. Pa ima li šansi ikako da imamo starosnu, hoćeš ima starosnu? Imam ja 27 godina, ja imam uslov za starosnu. Za starosnu, ja. Ali moraš imati... 65 godina. Jes, tačno, još moram znači. Još dvije. Još tri je to faktički. Pa je valjda će se izdržati. Pa kaže, ne lipše magarče dok trava ne ozeleni. To se tako kaže. Je li tako? Tako je, pa ja. Tako. Znači, ako bude živ, bit će. Ako podlegne, nema, znači, oni to čekaju da ja podlegnem da ti ne da država ništa. E, ako ne doživite, bit će pojo vuk magarca. E, tako. Jel tako dođe? Ja, jel ovo ja njiš se? Pa šta ti? Da moraš, nešta. Znači, ne volja te natjera ja da sam po mamilu... Možda bi vi volili da ste živjeli u gradu. Kako? Pa ja nikad nisam ni pomislio da ću živjeti na selu. Nikad u životu. Zato sam učio školu. Jeste vi prije rata živjeli u gradu, jeste? Ja. Ja sam radio, ma dobro, poned kad roditelji mi bili živi, pa dođeš njima i... I onda izgubili posao i šta ćete? Moram poljoprivredu, nemam gdje da se zaposlim. Mogu se raditi kod privatnika. Nisam htio tuđi sluga da budem nikad u životu. Jer sam ono, dok je Tito bio živ i Tito mi je dao školu. A to je druga dao priča. Dao mi školu i dao mi posao. I dao ti platu do koje možeš živjeti. Jeste, i dao mi izvesnu platu što sam živio bogovski tada u to vrijeme. Ja. U Titovo vrijeme. Kaže Tito ovo, ni Tito ono. Nije, tačno. Tito ti je dao i školu i posao. Jeste, upravo to. I da živiš. A danas ovaj omladin dajem u školu, ne dajem posao. I ne znam što ga, ne znam, što ga uči, mora, ma mora učiti da ne bude pa mentalno. Pa da ne bude nepismen. Pa da, upravo tako. Upravo na tih stvari. Da bude bar koliko toliko ovaj sposoban za razgovor, za... Naravno. Znaš, da izađu u društvo, ali bar za društvo da ima. Ako si nepismen, nisi pristao nigdje. A znači ovo je selo bilo mješovito prije. E ovo te jeste, evo vamo je muslimansko, gore je muslimansko, ovdje je srpsko, tamo je srpsko, muslimansko ovdje, sve je to selo do sela. Kako su bili bogati odnosi tada? Ne, to je super što je bilo, evo, znači... nema gore, i sad imamo muslimana, eto, jutro sam pio kavu s njim, i ovaj ozgo dođe mi sve to, i sad, nije to... I treba tako. Ja, i sad, ali sam kažem, ne mogu ja nadri one... Što ti upleću se, pa ovo, pa ono, da, ne mogu ja. To je, mislim. Ja.
treba što manje pričati o tim nekim stvarima u kojima se ne slažemo. Zaboravi, radi. Idemo živjeti, raditi dalje i to. Pa ješko da je to htio. Tako je bilo i bilo. I zaveli nas, išli za njima i odgurni od to i bježi. Nemoj da se ne desi više i zdravo. Upravo tako. A ja. Ovo gledaju ljudi u dosta slučajeva koji su ovo radili nekada. Pa da ja imam uslova da to savremeno stalno napravim, pa sam, znaš, to se meni milio, ali ovako dođeš. Ali da možeš plasirati proizvode? Ma dobro, i nekako bi ja... A šta će vam da proizvodite nešto ako ne možete prodati? Evo primjer. Pa dobro, manju količinu možeš, ali da ti radiš nešto više. Bogam, tu treba garancija i znači, ne bi ti, moraš neko da ti garanti nešto, za nešto. Upravo tako. A ti ulagati u nešto, nemaš plasmana, to daleko od toga. Evo vidiš, i ovo met. Svugde je život bio težak. Ja. Na selu. Vidiš, to je drvo i sve, eno vidiš kako je to. Ono je kleknulo. Pa ja. Zato što je istrulo. Srulo dolje, evo. Nije podloge bilo. A šta je domaćine bilo u ovom? A ovo mi je pokojni stari, dolje bio onaj svinjac, znao je, ono vrata, to dok su svinja bile. On je držao svinjac, a gore imaju presjece za žito, znaš, jesi čuo za... Znam, kokoš onaj ko. Ali to je ispregrađivano, ima 4-5 presjeka i tu je ječam u jednom zob, u jednom... Dođe ko neki magacin koji, eto... To za hranu, za... Nije... A je li to još uvijek u funkciji? Ništa ja to nisam dirao, sam nema vrata. To nema vrata. Jezno, nije ništa ja to nisam ni dirao da razvaljujem, da ovo, da ono, znaš. Ostala uspomena. Ja, eto tako. Pa mislio sam ono da onaj... Roditelji nisu živi, nisu. Nisu, pa otac mi umro, ima 40 godina, znaš. Je. Otac. A majka mi umrla 2007. Vidiš, i to kad se cijepa, znaš, vidiš, moraš po srcu, smrčevno, znaš. Aha, Ideš po srcu i ona samo ima ovu čurova, ali nema. Ima čurova, jes. I ti, evo. Malo pomalo i... Jes, i ona će. Ma još sam ja u snalazi. Jel da? 63. godina. Pa ko je na Romaniji, bolan on? On dugo živi. Ko? Ko je na Romaniji? Pa ovdje je dobro, ovaj čist zrak, znaš. Vidiš? Eto je. Znači, bez bata. Bez. I sad kad ideš, onda ga cijepaš isto ovako, znaš. Ja. Evo, veda. A super, A dok ono je... Samo mu nađeš onu žicu. Jes, evo ako vidiš, vedi. Kako je... Samo puklo. Jes. Samo po srcu. Mislim, ono bi trebalo popraviti. Ne. Malo ono cimenta, malo cimenta. Neć kamen, već hoću neđi, samo ovu zrenicu gore, viš, ovo sa dizalicom dignem i negde izlijem tu dimenziju, znaš. Izlijem i hoću to da stavim, sam nek stoji ona drvenca, znaš. Ono niti prokišnjava, ništa. Ali mislim, mogli ste sam popraviti. Nema da se povezati kad je suv zid i to. Baš onaj suv zid. To je ništa nemao. Ja ne znam kako ga zidu. Jedan ramo. Držalo je tu. Evo kako vam kuća drži? Kuća je nešto drugo. Ona nekako u nju je materijala. Ovo je odavljeno. Ovo isto starinska Porsche. Ovo je starinska kuća. Isto, gledaj kamena. To je i razvaljeno gore. To je bilo omaltano sve. Da znate zida kamen, mogli ste kuću napraviti od njega. Pa eno imam. A imam već kuću. Imam ja. Ozidan sam trebalo ove, zato. Znaš šta treba tu... A zašto malo pomalo ne pomalo? Ne može se da stigne, još se sam, znaš. Šta god imaš drugih obaveza. Nekako se živi, ali se... Da ne tražim od drugog, da ne idem da kradem od drugog i tako. To mi je uslov taj bio, neću da budem nigde, sluga niči, hoću da budem, eto, tako. Svoj gazda? Jes, da budem. Pa koliko imate, jeste, da, pa nek bude pozitivna nula. Na kraju godine. Da preživim i to je to. Ja. Upravo tako.
dok mi dođe ta penzija. Pa, pa recimo kad unuča ta dođe, obraduju se malo tim ovčicama, janjadima i mali, tako. Mali su, nisu još mi dolazili. A nisu? Nisu. Pa, bio sam naskoro kod njih. Tako. Gdje oni žive? U Višegradu. U Višegradu, ja rekao ste dalje. U Višegradu žive i ovaj... Podaleko su, ali eto. Ma ja, ti se oni zdravo živi, pa... Tako je. Ovaj, ima vremena. U svakom slučaju, hvala na ovom razgovoru, zdrav živi bili. Pa hvala i vama, eto, kažem ti, ja biđe kao auto, neko parkira se, pa se pošao od tuda, ali ne znam... Pošao, ja. Pa rekao, Avlija, čujem cuku, ja. Znaš, ja. Rekao, od gornje strane, lakše je. Poštovani gledalci, na kraju smo ove reportaže. Vi koji niste pretplaćeni na naš kanal, obavezno stisnite subscribe, uključite zvonce, jer vas to sigurno ništa ne košta. A nama je veoma važno da nas i na taj način podržite. Neka ovaj video skupi što više lajkova. Svako vam dobro i vidimo se u narednoj reportaži.